I pozdrav svima ljudi, sa vama je Novica. Novica? Tako li dobrodošli, niste se predstavili, tu je sa mnom ljudi moja devojka. Lol. Stvarno, tako da ljudi, predstavi se majmunko. Majmunko, ja sam Ana Zarević, dobrodošli svi moji. Tako da ljudi, prošli klip koji je prešao 140.000 lajkova, hvala puno svima vama, WTF. Hvala puno svima vama koji ste lajkovali klip i lajkovali ste ga u principu da se mi poljubimo usta. U principu, ja nove reči. U principu, opa! Opa, nova reč, hvala, svi u komentaru pišite hvala Janko. Tako ljudi, tako da poljubac je došao. Došlo je vreme da se poljubimo. Znači? Znači tako da ljudi, ljubimo se, znači pre ljubljenja. Ljubljenja, obavezno ostavite like na ovaj klip, a ako ovaj klip skupi 100.000 lajkova, učimo ljude kako se ljubiti. Poljubi me ljubavi. Evo vidjeti, poljubac je došao, sad ću ja da ispočnem poljubac, ili može? Može. Okej, kao da imamo 5 godina na vrtiću, poljubi seku, poljubi bat. Da, ne, znači. Dobro, ja u vrtiću nisam išao tako da ja ono potvrđujem. Slušaj Tebra, slušaj Tebra, uđo, uđo! WTF 3, ujutru Tebra, ja se deram, da razvojam. Tako da vidjeli ste da smo se poljubili, ako ovaj klip skopi 100.000 lajkova, ljubimo se usta. Ja sam u klipu prošlom rekao da ćemo se poljubiti, ali sam rekao usta, razumeš? Aha, a sad kažeš usta, okej. Tako da sada kažem, ljubimo se usta, ako ovaj klip skopi 100.000 lajkova. Dobro, to je istina, vidite, to je istina Tebra. Tako, ljudi, lajkujte klip, ako želite poljubac usta, subscribeujte se na kanal, idemo do... Znači, to je... Progovori koji klip snimamo, tri! Progovori, ponašaj se majmunko, spravam se. Znači, svi u komentaru, Janko Tebra ne podržava ženske polove. Tako, ljudi, danas radimo klip, šminkaš me. Da. Radimo klip šminkaš me, da razumijem pojentu rečenice. Tako da ljudi, radimo... Ja ne možeš dočekao ovaj video. Ne, ne možeš dočekaš reći da kažeš nešto. Jer sam ja, brate, previše talentovan da kažem mnogo reći u minutu. Jer. Klip radimo. Ono, mene šminka, ja u životu se nikad nisam šminko. Tako da ovo će biti malo drugačiji klip, Tebra. Hit, bukvalno. Malo drugačiji, također, ja ću se stvarno potruditi da ga našminka. Moraš me našminkati da budem lep. To sam mi mislila. Da, nemoj me šminkati koja tebe ono... Nećemo više o tome. Tako da ljudi, ako ste spremni... Ne, pa kad sam ja tebe šminko... Mi nismo spremni zapravo. Kad sam ja tebe šminko da vidite kako je to bilo. Ja ću sad neki, posto sam neki editor, sad ću vam ja pokazati kako je to bilo. To ću... A razmaži! Da vidim. Brati si, ja čini, ne znamo dakle sam, brati. Sam ja šminko, sad ona mene šminka. Tako da, ostavite like za treći deo. Da, lajkujte klip ako želite treći deo, da vidite. Treći deo, možemo jedno drugo da šminkamo sa povezom. U isto vreme. Tako je. Tako da ljudi, lajkujte ovaj klip, aj kreni. Znači, ja ovdje stojim, sačekaj. Ja ovdje stojim, te bre, sam lep, ja sam poružno. A? Aj, šminkaj me. Pa čekaj. Ne znam kog čekaš. Lalo. Prvo, trebaš da staviš ovu kremu, stavi ti, pošto sam je dirao Cicka i Jessica. Ja sam dirao, one dve glupe mačke. Tebra, ja sam dirao, ja ne znam šta sam dirao ovim rukama celog dana. A što bi stavio ovu kremu? Da ti ne reaguje koža, ajde. Ajde. Za hidrataciju, to stavlja pre pudera, zato što da. Ne razumijem Tebra, prvi put kremu u životu stavim. I krema je masna, je li moguće? Zašto je krema masna? Pa da bi ti pitao, ajde. Da bi ti pitao, wow. Idemo, ali moraš ovako. Znači, prvo stavljamo puder. Ajde ovako ću. Nijema samo da mi sebe šapi. Ovo je pretamno. Čekaj da ti... Tebra, gledaj kakav sam. Ja sam Tebra iskompleksiran li? Lalo. Sad ćemo pomešati ovaj brown s ovim skroz bijelim da bi dobili tvoju nijancu. Kapiraš? Ne razumijem ja te nijance boje, ajde. Nije, gledaj kakav sam. Pa dobro ti nijance, dobro. Kako je teško stavljati muškarcu puder? Okreni se, moraš... Kako, stani Tebra, gledaj kakav sam ja jebud. Vidi, okreni se. Gledaj ovo. Pa dobro ti stavljam, ajde, šta? Ne, gledaj nos. Šta nos? Tebra, glup sam, ime, sprda šta mi radiš? Što? Nije Tebra ovo to. Ja sam mislio da me šminkaš. A šminkam? To znači obrve i to sve. To sve, a prvo puder. Aha. Čekaj, Tebra, si ti normalno. Nemoj Tebra da me praviš kao figuru, neko će mi se smijati. Znaš koliko pudera sam sad stavila, nije ti jasno. A mogu da te ružno našminkam? Ne, hoću da budem lep, pošto poslije imam na date, lol. Aha. Gle, kakav sam! Tebra, šta radiš? Tebra, gle, kakav sam! Tebra, ti gore od mene šminkaš, majke mi, gle, ovo. Ne znaš šta radiš, brate. E, sad je. Dobro.
Dobro, pa sad ću ti... Kako je lepo, brate, gledaj kakva sam još, sad radiš to. Pa moram da ti razmažem. Ajde, pređi. Ali si bled. Da, bled sam te, bro, ne znaš da šminkaš. Ide korektor sada. Gledaj, stavlja ispod očiju. Koliko sam ja, brate, probao. Da ovo radim, gledaj ovo. Šta ja radim, brate? I ovo stoji ovako. Da. Šta da, moraš pomeriti to. Možeš oči gore, ne mogu tako da ti radim. Kako, ne razumijem kako oči gore, da se premeste. Da vidim. Top. Uuu, zapravo prelepo šminkam. Sad ćete vidjeti moje šminkarsko umeće. Šminkarsko? Da, ne znam da pričam kod ti, tako da to. Da, obuštam. Mnogo sam lepši, brate, a? E, sad stavljamo u broj. Ja bih trebao krema se šminkam. Spravo se vidjeti, znači ovo samo radim zbog ovog klipa, znači prvi put život se šminkam, znači nemojte... Evo ti ova tvoja, što si tebi svidao iz prošle klipa. Da, aj kula neka, ajde. A ne, nije... A stani, ti hoćeš da napraviš gej. Ajde, lepo, bit će lepo. Nemo da je promen. To je lepo, viš? Kako lepo, ti zanimljali se da me neko tuče? A? Zanimljali se da me neko bije, tebra. Ja, a znaš da, sad ću da ti dam izazov da izađeš ovako. Šta, ovako li izazov da me stvarno neko bije? Da. Da, ti šta da, prihvataš tuče? Čekaj. Au, tebra, šta ono meni radi, tebra? Koliko sam ja le, brate, ja trebam za šminkama. Čekaj, skloni se. Ne vidim ništa odavde i od ovog sada. Pa možda mi okreneš glavu, razumeš? Ajde, kreni sad. Top, top, topčina, ja sam prava momčina. I sad, ajde ti stavimo kao... ajde ti stavimo rumenilo. Stani, ogledavam se, da li sam ja ovo? Ogledalac, reci mi ko je najljepši na svijetu. Ne razumijem te, bro, dakle ove reči glupi izlaze, iz kog vazduha? Prvo peva nešto, kako sve si pevala? Topčina. Top, topčina. I sad neko ogledalce. E, sad crtamo obrve. Čekaj, a lepo će te nacrtam, ajde. Moraš lepo sve da se potrudiš. Ajde. A kad bi mi gledao, možda bi se i potrudila. E, znaš kako crtam neče tuđo. Ne, glupa si. Stani. Sad si me uništila te, bro. A ja sam mislio da sam bio lep. Ili sam se tripao. Ovo zaslužuje dislike, evro. Spravo svi znači lajkujte klip, ali stvarno ovo zaslužuje dislike. E, sada. Tako da ljudi, brate, ono... Da si pošao, idemo na celu paletu, idemo... A šta, koji boju, biri koji boju. Staj mi crvenu, te bra, ali ja nisam... Crvenu, idemo! Slušan, ja sam to mislio da drugačije bude. Zašto? Da budem lep. Ajde za reći. Jako ne bi mogla stvarno lepo da ćeš... A? E, gledaj šta radiš, ti dodavaš neke samo gluposti. Lepo. Ajde. Tebra, nemoj to da mi radiš. A čekaj da ti se lepše da ti bude. Gledaj, da će... Šljokice preko. Neću otvarati oči do kraja klipa. Znaš mi se sviđa. Slušaj, ne otvaram oči do kraja klipa. I ako mi se ne svidi, ja te ubijem, ajde. Ajde. I sad ide eyeliner. Ne gledam ništa. Znaš šta je to eyeliner? Ne. Pogledaj u mene. Neke linije, stani, ajde. Da. Ne gledam. Znam zato što vam to svaki put kažem. Idemo. Jaaa. Nikad nisam drugoj osobi stavljala eyeliner, bukvalno. Što nisi stavljala, što je to? Ajde, šalim se. Neću gledati ništa. Ali moraš... Pa gdje to ide, kaži mi. Ne znam šta radiš, crtaš mi oko. Šta radiš to? Ne vrdi mi. Ne! Ne! A što, gdje to trtaš? U oko? Da! Ne razvojim. Nije u oko, ali blizu oko. Ne mrdeš. Ne! Tako, brz. Neću da otvorim, mogu gledati. Tako. Ne! Zatvori, da li se kaže. Šta si to uradila od mene? Stani, briži. Gle, ovo te, bra. Lepo će da bude. Ajde, sam zatvori, da završim. Ovo sam ružan, ne možeš to da radiš. Završim! Ne možeš, stani te. Gle, kakav sam, šta si napravila od mene? Moram da završim. Sani, hoću da imam sve što. Pa, moram da... Te, brat, tu će mi ljudi na ulicu od sutra. Vidi. Ba... Ali moram da budi isti. Te, brat, mnogo si mi lošo radila. Ma, kad mi trepćeš. Sve... Ja kakav sam. A moraš! Želit će bude lepo. Gledajte, ima šta se radila, to je nevjerojatno. A ništa završila. Treba maskara, treba highlighter. I tako dalje. Šta treba? Maskara, highlighter. Carmin. A moraš lepo da me gledaš?
Ne, ja sam gašu kameru slučaj. Aaaa! Ja što radiš ovo, brat? Ajde, nego mriš. Debra, bravo. A čekaj, nisam završila. Debra, mora, što su radimo? Mora maskara. Ovo je pitanje da, da će izaći na kanalu. Bravo, majke mi. Gle, što radim? Ajde, ne, gle, gore. Nemoj to da mi radiš. Ajde, molim te. Gore. Ne, tako da radiš! Šta gore? I sad ću da ti, može se ću nos da ti se. Alo, šta gore, ne razumem. Gore, gledi. Gore! A otvori mi oko! Neću, a šta, to da mi staviš oko? E, neću, već, ajde, ovako. Gore, gledaj. Gledaj gore. Pa gleda. E, dosta ti je, samo highlighter ti fali. I da završimo. Ovo, stvarno neće izaći nigde te, ara. Ja moguće, ali kakav sam? Pa gleda, šta si radila mene? Pa zašto se mi ti treptao? Izvolite. Ljudi, nažalost, a ko je klip izađe? Ja mislim da sam ja čak i gore od tebe. Ako ovaj klip izaći, ljudi, samo ga lajkujte. Ne znam da li će izaći uopšte. Tako da, ljudi, to je bilo to... Za ovaj video? Šta si ti od mene uradila? Ne, te vidim, sedi. Znači, bukvalno, samo da mi nisi ostao... Da, gledam. To bi bilo. Sačekaj, da ja, da vidim šta sam... Gledajte, bre, kako sam. Ljudi će me tući, brate, sutra na ulici. Neće. 100%. Ajde. Da, brate, mnogo si loša uradila. Mano. A pogledaj kako je dobro, gledaj. Da, pa još ti mene podržavaš, da ja budem L. Je moguće? Pa lep. Da, ne. Ljudi, pazite ovo. Znači, ljudi, obavezno ostavite like ako ovaj klip bude nikad izašao. To je, za nekim trenutkom je bilo za dislike, ali nema veze. Tako da, ljudi, ako želite nastaviti ovaj klip, ovo me je prvi put šminkanje u životu. A, Debra, ja kad pišem, mogu ja nešto da kažem? Ok, izgledam, gle. Ne, slušaj, vi ste tražili ovaj video ispod mog videa gde sam, gde je on mene šminkao, ste svi pisali da ja njega našminkam, tako da smo vam ispunili, ne, ovo, kažem, izazov. Više se nikad neće šminkati video, ovo je možda zadnji klip. Ovo je možda i zadnji klip, ako ja kad ovaj klip izbacim, neko će mi ubiti, Debra. Posljednji, to se slušaju, ne mogu da ih pravi. Ja tučem žensko, svi u komentaru debijelu. Ljudi, pazite, ovo može bude posljednji klip. Mene će ćale ubiti, brate, zbog. Mene će on izbaciti iz kuće. Pozdrav za tatu. Tako, ljudi, to je bilo to u ovom klipu. Lajkujte, šerujte i komentarišite i pribažite se na naš kanal. I... Ne znam da će ovo izaći, Debra. Samo, ako ovaj klip izaći, pazite, lajkujte ga, subscribeujte ga. Subscribeujte ga, jesam ja glup?